Niš i Švedsku ne povezuju samo avioni Wizz Air-a koji iz Niša lete do Malmea, već i jedan Nišlija, član kriznog štaba u ovoj zemlji, koja se takođe bori sa pandemijom koronavirusa. Tu su i zajednički projekti poput onog o fabrici za prečišćavanje otpadnih voda. Ali o svemu tome i nekim drugim stvarima razgovaram sa ambasadorom Švedske u Srbiji, gospodinom Janom Lundinom. Izvinjavam se zbog ovoga na početku. Jan Lundin, naš gost, dobrodošli u Niš i dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala. Šta je razlog vašeg dolaska u naš grad? Ovo nije prvi put, znamo da ste skoro pa redovan gost Niša u vašem mandatu bili. Šta je ovog puta tema? Da, Niš je od značaja za našu saradnju sa Srbijom generalno i ima nekoliko tema moje posete ovog puta kad polako izlazimo iz pandemije, jel tako? Ja ću nakon ovog razgovora da se sretnem sa novom gradonačelnicom i mi ćemo razgovarati o zajedničkoj saradnji. Naprimer, o zavodu za prečišćavanje otpadnih voda koji se priprema već par tri godine i koji sad stoje pred tenderom za početak izgradnje tog zavoda, možda već ove godine, tako da to je jedan dobar razlog za posetu. Drugi je da me interesuje situacija ovde generalno, kako stoje stvari sa pandemijom, sa medijom i obišao sam i švedska preduzeća u Nišu. Imamo nekoliko u IT sektoru i u sektoru životne sredine i mi se nadamo da će kad avioni počinju da lete ponovo, da ta saradnja da se proširi još više. Jasno. Pričat ćemo o svemu tome. Za početak bih vas vratio na ovu fabriku za prečišćavanje otpadnih voda. Agencija, švedska agencija SIDA je tu bila uključena u taj projekat od samog starta, rekao bi se. Na koji način, da li finansijski ili i stručno, kakva je bila pomoć SIDA u izradi ovog projekta? Da, evo, mi smo... Švedska godišnje investira neki 12-13 miliona evra u srpske reforme. Deo toga ide na sektor životne sredine i Zavod za prečišćavanje vode u Nišu je dobar primer. SIDA je, ja mislim, investirala neki 1.300.000 evra u stvaranje tehničke dokumentacije za pripremu tendera. To je dosta složan proces, on je trajao dve godine, ali sad se približava kraj, što znači da imamo osnovu za izgradnju, da znamo kako i da znamo otprilike koliko bi to moglo da košta. Sad ćemo da pozovemo ponude i investicija će biti mnogo veća, naravno. Ja sam čuo cifre oko 50 miliona evra, vidit ćemo. I deo toga će nositi Evropska unija i deo toga će nositi srpska vlada, možda i grad Niš. I onda ćemo da vidimo kako se to dugoročno finansira i održava. Tako da mi smo tek počeli ovaj proces, ali to je proces gde će kraj biti srećan. Da, ali eto, već smo došli od toga da se bira izvođač radova i to je malte ne jedan korak do kraja. Pa jeste. Tako bi se reklo. Pomenuli ste švedske kompanije koje rade u Nišu, one su pretežno iz IT sektora, je li tako? Kakve su šanse da dođu još neke kompanije u naš grad? Ja mislim da su dobre šanse. Ovde ima inženjera, vi imate elektrotehnički fakultet koji proizvodi dobre ljude i zato je Niš interesantan. I ja mislim da preduzeća u Švedskoj su razumeli da oni ne moraju da uvoze ljude, nego bolje je da Srbija izvozi znanje nego ljude. Tako je. I to što rade u Nišu je dobar primjer. Ovde se proizvodi softver za igrice preko interneta, ovde se proizvodi druge usluge preko interneta. I to može da ide preko švedskih kompanija i da stekne veliko tržište na taj način. Da, pa što je nama bitno, diže standard ovde u našem gradu na lokalu. Da, baš tako.
Ono što kad se kaže Švedska, svi se nekako vezuju za IKEA-u, pa je pitanje da li će IKEA doći u Niš, znamo da je trenutno u Beogradu jedino u Srbiji, da li imate kontakt sa tom kompanijom, da li možda znate da li se planira proširenje na Niš ili neke druge gradove? Ja mislim da IKEA je jedno vreme rasmatrala Niš i druge gradove, veće gradove u Srbiji kao prostor za još robnih kuća. Da li će do toga doći, morat ćete da pitate IKEA, ali ja mislim da IKEA stoji posebno nakon pandemije u situaciji gdje oni razumiju da robne kuće možda nije budućnost IKEA, nego prodaja preko interneta sa novim softverskim alatima će možda biti budućnost IKEA. Da li će biti baš tako, ne znam. IKEA trenutno organizuje sistem mesta za da kažem, da pokupite nameštaj nakon kupovine preko interneta. Jedno takvo mesto će sigurno da se pojavi u Nišu i tačno kada, to ne znam. Ali IKEA polako prelazi na internetsku prodaju na način koji možda nisu misli će da bude slučaj pre 5 godina ili pre 3 godina ili pre godinu dana čak. Brzo se menja svet. Da. IKEA je imala taj centar za prijem paketa kad se naruči iz Beograda, ali to je bilo pre pandemije i to nešto kod Nišlija nije zaživelo. Znam da su prebacili posle kod jednog drugog, u jednoj drugoj firmi tu svoju delatnost, ali to je, kao što ste rekli, pitanje za IKEA. Idemo dalje. Rekli ste malo pre da je šansa da IT firme su šansa da ljudi ostaju u Nišu, da ne idu van zemlje, ali imamo i ljude koji su već otišli u Švedsku. Jedan od njih je i dr. Jovan Antović, ne znam koliko su i naši gledalci upoznati. On je dosta radio sa kriznim štabom u Švedskoj u borbi protiv pandemije koronavirusa. Za vas je pitanje da li je to ključ uspeha u borbi sa pandemijom u Švedskoj, gde su najstručniji ljudi zapravo bez obzira odakle su, da li su rođeni Šveđani ili su došli iz Niša, učestvovali u donošenju najvažnijih odluka i suočavali se sa koronom. Vi pitate o krizi u Švedskoj. Tako je. Pa imamo probleme, možda veće probleme nego Srbija ima. 13.000 mrtvih nije dobro za državu sa 10 miliona ljudi. I to su pre svega stari ljudi koji su stradali i mi nismo uspjeli da zaštitimo staračke domove kako treba, posebno na početku pandemije. Kao što je slučaj ovdje, vidimo neki treći talas trenutno pandemije i nismo uspjeli baš tako dobro kao što je Srbija u napretku vakcinacije, jer nema se dovoljno vakcina ni u Švedskoj. Nigdje u Evropskoj uniji, ali poboljšava se situacija i u Švedskoj. Do leta je rečeno da će svaki Šveđanin biti makar ponuđen vakcinacija. Ja mislim da je ovo ipak prelazna posljednja faza pandemije i preživili smo. Da. A vi ste se vakcinisali kod nas, pretpostavljam, u Srbiji. Tako je. Pfizerom ili nekom? Pfizerom, da. I to je jako pozitivno, jako sam zahvalan što je srpska vlada to omogućila. Da. Pitao sam vas zbog toga što mnogi koji u Srbiji koji ne vole maske i uopšte ovo zatvaranje i lockdowne i sve što smo preživjeli, nekako švedski model vide kao spas. Pošto je u Švedskoj i dalje, ja mislim, na snazi fakultativno, dakle izbor je da li želite da nosite maske ili ne želite, nije obaveza i lockdowni nisu tako česti, ne znam da li ih uopšte ima. I neki percipiraju taj švedski model kao uspešan zbog toga. Eto, s druge strane, vi imate drugačiju percepciju, koliko sam razumio. Pa 13.000 je mnogo ako porediti sa zemljama kao što je Danska i Norveška i Finska, koji imaju znatno manje broj žrtava i koji su baš koristili lockdown. Neću da kritikujem sopstvenu vladu, to nije i nije u tome stvar, nego stvar je u tome da je Švedska izabrala malo drugačiji put koji ima prednosti, ali ima i da kažem manje pozitivne strane. Mi smo, kao što recite, mi nismo koristili maske, koriste se svakako u bolnicama, ali van bolnica su maske manje
efikasne, jednostavno se konstatovalo u Švedskoj. Mada se koriste, recimo, kad idete avionom i tako, mm-hmm. tako da ne živimo sasvim bez maska, to je jedno. Škole su donekle ostale otvorene i u Švedskoj, barem osnovne škole i obdaništa, jer ako obdanište ne radi, onda ne može ni roditelj često da radi. Da. I kao što kažete, nismo imali pravi lockdowns, nismo imali zabrana izlaska i tako dalje, ali imamo preporuke koje jako liče na to što je u snazi u Srbiji. Nije da ignorišemo pandemiju, baš naprotiv, i uveli smo i jake restrikcije na putovanja, recimo. Često to nosi, da kažem, karakter preporuka u Švedskoj, jer Šveđani su navikli da slede preporukama. Ne mora zakon, ne mora policija, preporuka je dovoljno. Ja fizički nisam dugo video moga staroga oca, recimo, i to je. Mi pratimo preporuku da se ne posećuju starci dok nemaju vakcinacije. Jasno. Da pređemo malo i na ova diplomatska pitanja, da tako kažemo. Švedska je punopravna članica Europske unije, Srbija je na tom putu već dugo, dugo. Kako vam se, evo, vi ste sad pred kraj mandata, ostalo još par meseci. Posle toliko godina u Srbiji, saradnje sa lokalnim vlastima, sa vladom, kako vam se čini taj put i zašto je tako spor? Da, Srbija u mnogome napreduje, to se vidi čisto privredno, jel tako? Kad sam stigao su plate bili negde možda 300 evra mesečno, u proseku sad su znatno veće, 5 godina kasnije. To je znak da Srbija napreduje ekonomski. Međutim, to nije dovoljno da bi Srbija postala član Europske unije. Mi nastavljamo saradnju i investiramo. Evropska unija investira preko 200 miliona evra godišnje u srpske reforme, Švedska investira dodatno 12, ili Evropska unija investira skoro 200, a onda dodatno bilateralne pari iz Švedske, Nemačke i Francuske. I ostalih zemalja. Da, tako da to su značajne investicije i to nisu samo pare, svakako to je znanje. Mi godinama radimo sajedno sa policijom ovde, sa ministarstvom za životnu sredinu, radimo u raznim opštinama kao što je Niš, pričali smo o fabrici za preradu, u zavodu i tako dalje. Tako da radit ćemo i dalje dok Srbija ne bude član Evropske unije, i nakon članstva će doći još veće pare za investicije u infrastrukturu i tako dalje. Tako da, međutim, ima problema i Srbija još nije spremna za članstvo, recimo u oblasti vladavine prava. Vidimo da još treba dosta da se uradi. A šta tu konkretno ne štima? Da li borba sa korupcijom? Jeste, to je dobar primer gde preporuke Saveta Evrope za borbu protiv korupcije nisu ispunjene u velikom delu. To je vezano sa time da mora da se menja i Ustav Srbije. Taj posao je sad krenuo i radi se na to u Skupštini, ali mi još čekamo konkretizaciju tih predloga i to je trajni proces. Menjati Ustav u svakoj zemlji će trajati i to je samo prvi korak prema boljem rezultatu što se tiče borbe protiv korupcije. Tako da, tu ima puno stvari. Nije ni dobro, recimo, ratne zločine, sudski epilog za zločince u tom sektoru. Sloboda medija. Jako sporo ide sloboda medija, tako je. Južne vesti je doživjela neke probleme u vezi toga, tako da ima veliki spisak stvari u oblasti vladavina prava koji treba da se prođe pre nego što možemo da forsiramo otvaranje poglavlja. Tako. Znači, nije sve do Europske unije, nešto i do vlade. Tako je. Ne, baš to je stav Europske unije, da ovdje ima dosta da se uradi. Jeste da Europska unija ima unutrašnje probleme, to stoji, ali to ne sprečava Srbije od nastavka reforma ovdje. I ima još jedno pitanje za kraj. Juče je šef diplomatije Europske unije Jose Borrell rekao da je 10 godina prošlo od početka dijaloga Kosova i Srbije i da je vreme da se taj proces privede kraju. To je jedno od ključnih takođe pitanja za pristupanje Europskoj uniji, kad govorimo iz ugla Srbije. Da li vi vidite šansu da se taj proces uopšte privede kraju u nekom skorijem periodu, s obzirom da ste proveli nekoliko godina ovde i upoznati se sa prilikama? To je teško i za Srbiju bolno pitanje, svakako.
kao što znate, Švedska je jedna od tih zemalja Evropske unije koja je priznala nezavisnost Kosovu smatramo da je to pravi način. Ima drugih članova Evropske unije koji nisu priznali Kosovo. To što se traži sa strane Evropske unije prema Srbiji i prema Prištini, tako da kažem, to je takozvana normalizacija odnosa. Radi se na to. Upravo je posrednik Evropske unije Miroslav Lajčak bio u Beogradu i u Prištini i razgovarao je sa vođama o ovoj problematici. Nije lako, ali moj utisak da je predsjednik Vučić i Srbija spremna za ozbiljan dijalog na ovoj tematici. Ponekad mi je utisak da je Priština veći problem, da vlada veći problem i unutrašnji u Kosovskoj skupštini, da kažem, što otežava izlazak iz ovog pitanja i rešavanje ovog pitanja. Tu ima i problem, da kažem, prilagođavanje srpske spoljne politike u Ujedinjenim nacijama, recimo, sa politikom Evropske unije. Srbija je ponekad mnogo bliže Rusiji nego Evropska unija. U tim pozicijama u New Yorku i tako dalje, i na to treba obratiti pažnju i na to treba raditi i razgovarati. Ima vremena. Mi želimo da Srbija bude član Evropske unije i spremni smo da radimo dalje. Jasno. Hvala vam na gostovanju. Hvala. Puno sreće u daljem radu ako se ne vidimo do kraja vašeg mandata. Hvala. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stankov. Prijetno.